Добри. Па да, запинем ја оставам. Окей. Може. Може лакше ако окрен. Јао, што су ти лепи ногти. Моја ми је радијат. Јао. E, znači, sinac sam se napila, glava mi je volka, mamorna sam, haos. Popi jednu rakinu ti bude bolje. Mogla bi. Kod Bojana, naše druga Bojana. Pa on sad radi nokte, on ti najbolje ugrade. Pa mi smo svi zajedno odrasli, zar ti to ne znaš? Pa mogu se da ga pitaš, recimo i meni da uradi nokte. Ajde, ne mogu ti obećam, ali ajde da ti probam. Pitaj ga. Uređaj na benzinskom motoru. 10 slova. Karburator. Da. Evo Živka što je poslao, omacila mu se mačka. Jao, vidi ga malo slatko stvorenje, ja ću se ubiti. Pogledaj ušice fine kako su. Ja, ovaj je moj, ovaj je moj, baš me briga, znači on mi je dobar drugar, sigurno će mi gledati. O Bože, e onda ovaj moj, ovaj drugi je moj, kaže Žiki da mi pošaljamo. E, nećeš mi verovati, šta sam juče video? Šta? Marija je uzela novi motor. Koji? Retro Ural 745 kubika. Dva cilindra? Dva cilindra. O, to ima sigurno više od 40 konja. Ima, da. E, crn, uglancan, jure, haos. To je pravo život. Mm. Koliko para? 6000 evra. Za te pare bih mogla da uzmem neku sportsku Yamahu, još da mi ostane za gajbu piva i kljuge. Istina. Kupio sam sebi kremu za rođendan posle 2 meseca čekanja iz Kanade. Anti-aging krema koja je prelepa da duša nije bila skupa za uklanjanje bora na licu. Znaš kako se kaže za kreme za lice? Nikad nije prerano za njih, tako da bi tebi isto preporučio. Slobodno uzmi isto, neću se namutiti. Pogledaj, vidi. Vidi čoveče, vidi ovo. Ni jedne bore na licu nema. Ja ne mogu da... Pa tako ćeš i ti jednog dana. Ali moraš da kupiš istu kremu, verujem. O, 10 godina si mlađi. Ne vidi se, baš se ni jedna bora ne vidi, ja ne znam kako to. Pa to ti priča, kako je dobro, uzmi ti isto. Znaš kako kažu, krema za lice nema svoj vremenski rok, znači možeš da je kod nikad nije prerano. Krenuti se kremom za lice. Znači, jako sam se iznervirala, jako. Haos. Šta je bilo? Ma, izgubio je Dinamo Minsk, a sve pare sam na njih stavila, sad nemam više ništa, apsolutno. Gde na njih stavljaš pare, svaki tiket koji sam odigrala na njih sam pukla. Ovo ti je iskustvo. Liverpool iz dvojke u keca, sigurica. Kako dobar Sako? Sako ti se moj sviđa? Da nije tweet, to liči mi. Jeste. To mi je kupio brat pre neki dan u second hand shopu. Ja inače se ne oblačem u second handu, imam samo tako par stvari iz second handa, ovo ostalo se markiram. Jel, si bila sinoć u gradu? A? Bila masa. Baš je bila dobra žurka na trgu, smo pili. Baš je bilo super. A, si namatala nekog garant, jesi? Jesam, jesam, jesam. Šta je bilo? Znaš kakav je bio. Znači, dupe, zategnuto, pravo, ono, apolonsko. Savršeno. Šta je bilo do kraja? Ništa, pobeg. Šupak. Ja nisam znao što da obučem za žutu. Ja sam 3 sata ako stajao, gledao onaj orman, hoću sivu košulju, hoću da žutu, hoću naranđastu, nisam znao, ali inače 35 košulje imam u ormanu i 15 potkošulje, ja apsolutno više nemam što da obučem, ja ću poludeti. Pare više na garderobu neću da trošim, ne pada mi na pamet, tako da poludeo sam. Ali ja ne znam inače gde se ti mene ovo dobro. Mislim, ovo je neka kao kućna žurka, ne znam se ni da li je noć, ni da li je dan, ni da li je jutro. Šta je ovo bre, kako je ovo žurka? Ajmo bre neke negde akcije, nešto. Šta bi smo mogli, ovo baš smori jako sve. Što navetamo nešto, da? E, pa mogli bi. Ja mi, jel vidiš isto što i ja? Mhm. A šta vidiš? Izgleda te, one devojke gledaju. Misliš da mene gledaju? A ja baš mislim da tebe gledaju. Vjerujem. Ti skontala ove tipove preko puta, a? On dvojicu. A? Što da ne? Pa i nisu meni ništa. Mislim, ti si stariji, deluješ onako šarmantnije, odlučnije. Znaš, ne vjerujem da mene gledaju, nema šanse. Smeškaj se samo, da baci osmeh.
nije da imamo nekog izvora. Koliko ćeš ti? To što kažeš, pa ne znam, ove levi možda. Možda može deset, sve. Znaš šta sam mislio, hoćeš možda da im priđemo? Joj, pa ne znam, ja sad izašao iz druge veze i meni treba sad mala pauza. Ma čuti, to ti još bolje. Znaš kako kažu, kad izađeš iz tako dramatičkih iskustava, onda još bolje, onda se osvežiš tako što poznaš nekog novog. Ajde mi njima tamo da priđemo. Ajde stvarno, ajde. Ajde. Valjda će doći, a, Maši. Dobili smo upravo i znak. Što si sramežljiv? Pa nema veze, znam da si od mali nogu sramežljiv. Ajde, idemo da im priđemo. Ide. Imaš sad godina, zreo si muškarac, idemo da im priđemo. Ajde, praviću ti društvo. Sad ćemo im prići, idemo da im... Ali vidi, samo sam uvereno, ništa se ne brini. Bit ćemo fini, kulturni, idemo sad odmah da ih upoznamo. Ajde. Kako ti se čini ovo, a? Ma, odličan se čoveče, super izgledaš, ajmo. Ajde. E? Ej. Ćao, devojke. Ćao. Ćao. Je slobodno? Objedite. Ja ću onda ovdje. Ja sam više. Ja sam momčilo Dragovje. Miljka. Momčilo Dragovje. Sanja. Milojko. Sanja. Dragovje. Dragovje. Lepo ime. Hvala. Kako je vama ovdje na ovoj žurici? Ja mislim da ovdje smo. Trebali smo da idemo negde drugde. Šta mislite? Da. Evo šta, imam ja ključe od gajbe, dao mi druger. Idemo tamo i nastavljamo, bit će ludilo. Ej, to je super. Ajmo napred. Ajmo. Može, idemo, to je to.